dragi prijatelji, veliki pozdrav sa Egine, samo gledovanje iz Grčke. Toliko toga imam da vam kažem u ovom videu, a i u sledećem videu, da ne mešam neke razne teme, ali snimit ću jedan video za jedan kanal, a drugi video za drugi kanal, pa pogledajte. Neću da vas davim mnogo, hoću samo da vam kažem da evo danas je ponedeljak. Kao što sam vam snimila video juče i preključe, pošto je bio vikend, bilo je dosta turista iz Grčke, u stvari iz Grčke, iz Atine. Pošto je Egina blizu, oni su došli ovde, obično dođu vikendom, da provedu vikend ovde na Egini, da se sunčaju, kupaju, jer je plaža lepa, kao što možda vidite. Sada je rano jutro i kao što vidite, ja sam sama na plaži, nema žive duše, nema nikog. I danas će da se u toku dana pojave neki ljudi, doće par naših tu kojih ima. U stvari ima nas, ne znam tako koliko, ali kogod da bude tu, bit će naši. Drugih nema i nijotkuda turista nema, nijotkuda. Grčka, da vam kažem, postoji druga strana Grčke. Stavit ću vam par videa koje sam snimila, samo da vam pokažem drugu stranu Grčke. Evo, pogledajte samo ovo, ovo neviđeno, pored puta samog, na možda 10-20 metara od plaže, prepuno smeća. Grčka je toliko bogata zato što ima more, predivno Mediteransko more, predivnu plaže, predivno sve ovo što ima. To je čitavo jedno bogatstvo koje je apsolutno ove godine neiskorišćeno. Niko ne dolazi u Grčku ove godine. O danas u 6 sati su prekinuti dolasci Srbije na svim prelazima. Znači, Grčka je zabranila ulazak Srbima da uđu danas, od danas u 6 od jutros u Grčku, zbog navodne koronavirusa koji postoji u Srbiji i zbog velikih infekcija. Oni se plaše. E sada, kada Srbi, kada mi odemo u subotu i kad više ne bude nekog da dolazi iz Srbije, to je kraj. To je kraj. Nikog neće biti. Turista nema. Ne možete ni da zamislite koliko život ovih ljudi, njihov opstanak ovde na ostrvu, zavisi od turizma. A oni apsolutno, neka, oni proizvode i vina malo, oni proizvode te pistaće, oni proizvode ulje od maslena. Imaju te male neke stvari koje proizvode. Ljudi se bave, recimo, taksijem, voze godinama, mnogo taksije ima, jer od toga su ljudi ovde mogli da žive godinama. Međutim, sada, kada turizma nema, nema ko da koristi taksi, ljudi ne mogu. Znate, trebalo je po pravilu, pričaju mi Grci, pričala sam sa njima, ovde 6 meseci sezone, oni rade i 6 meseci posle nema posla, kada turizma nema. Jer na Egini nema ničega, pazite, ima turizma, ima manastira, ljudi obilaze, dolazi iz Srbije najčešće, dolazi iz Rumunije često, iz Bugarske. Međutim, kada dođu iz Rumunije, oni dođu autobusom, pređu iz Pirea do Egine ovde, odu u manastir Sveti Nektarija, tamo provedu dan, vrate se nazad, nikakvo zadržavanje, ne koriste taksi, ne kupuju ništa, vraćaju se nazad, dolaze. Rumuni uglavnom ovde dolaze zbog Svetog Nektarija, mnogo vole i cene i poštuju Svetog Nektarija i zbog toga dolaze. Ali, naravno, oni imaju tu duhovnu želju i volju da dođu i to je sve u redu. Međutim, Egina od njih lično ne može ništa da zaradi, niti ima bilo kakve koristi, jer ne koriste autobuse, ne koriste restorane, ne kupuju hranu. I sada, ovde dok smo mi nekoliko, mislim koliko nas ima, koji smo došli u ovim prelepim vilama, iskreno da vam kažem, prelepim, koje su opremljene da nas dočekaju, jer je bilo već organizovano unapred. Međutim, stotine vila sam ja sad snimila, pokazuje, koje se nisu ni pripremale za ovo leto. Hoću da vam kažem, u Grčkoj je sve propalo, pogledajte ovo. Vidite. To je pored plaže. Ljudi nemaju pare ni za šta. Znači, sve propalo.
sve zatvoreno, nadrađeno. Užas. Ovo je nekada bio neki dobar restoran, vidi se. Pogledajte sada. Sve je ispucalo. Niko tu ne ide, niko ne ulazi, sve je zatvoreno. Pogledajte kolika zgrada. Sve je propalo. Znači, redko gde šta nešto radi. Evo, taj, tu je taj hotel. Znači, on resort, on je totalno zatvoren. Gledajte. Evo ovi apartmani, nekada je to radilo, sve ne radi ništa, sve fit, ništa ne radi. Ovo gore, ovaj hotel, potpuno prazan. Znači ništa ne radi. To je druga strana Grčke, gde ljudi, evo, niti ovde nešto se dešava, niti ko živi. Vidite ova zgrada na šta liči. Tu unutra neke kutije ostale na prozorima, to je prazno, nema nikog. Eto, to je druga strana Grčke, pogledajte. Ovako, ono, udareni katanci, na vrata, neofarbano, boja pojela, sve, vidite. Kutije napravila se neko skladište. To je nekad bilo sve puno, vidite. Pogledajte, stepenice, ulaz, korov, neočišćeno. Izberila slova, unutra neki paketi, evo ovo, nekad nešto radilo, to tu, vidite, sad to ništa ne radi, propala Grčka, propala. Ljudi su u totalnom šoku šta se dešava, ljudi nemaju para, ljudi ne znaju kako će da prežive, kada sada mi odemo, ljudi ostaju bez posla, oni su inače bez posla. I ovo što smo mi tu je malo. Evo primjer, jedna prodavnica koja je otvorena. Otvorena nekoliko samo njih, a bilo je nekad otvoreno puno. Vidjet ćete video koje sam snimala. Ta jedna jadna prodavnica je kupila nekoliko vode, 3-4 Coca-Cola, 3-4 neka čipsa, 3-4 neke kesice bombone, čisto da otvori radnju, da nešto počne da prode. To što je ona kupila da stavi u prodavnicu da bi otvorila, to je uloženi novac. Uloženi. Ljudi nemaju da ulažu, nisu to prodavnice prepune, da ima svega, treba da se uloži. Nemaju, jer Grci su iscrpljeni od desetogodišnjeg nemanja. Da ništa ne radi, da je privreda loša, da para nema, da turizma nema, da recimo jedino su Britancima Grci zabranili da dolaze ovde, ali recimo niko ovde ne dolaze ovde. Niko ne dolazi, Mađari ovde ne dolaze, naravno Španci imaju svoje more. Ovde niko ne dolazi, Francuzi, ne pada im na pamet, jel da dođe. U Grčku niko ne dolazi. To je tako neka, ne kažem loša politika u smislu politike, nego neka loša organizacija. Da ja, meni je žao tih ljudi koji stvarno, njima su i plate smanjene i non stop se smanjuju jer kaže pare nema. I mislim, totalno jedna babanosti. Ljudima su kuće otpadaju, prozori stavili neke daske, mnogi hoteli, neki pansioni, neki vile nisu uopšte otvorene. Ništa nije okrečeno, trava nije počupana. Mislim, znate šta, ovo je predivno ostrvo, predivna zemlja, imaju to što imaju, međutim, verujte mi, ja ne znam šta će biti sa Grčkom, ja ne znam šta će biti sa Grčkom, jer ovo što se dešava sada, tu evo ga čovek, snimiću vam ga ispred, pravi, evo sad ću da vam uklinim kameru, vidite, pravi jada neke sam tu suncobrane, međutim, da li ono se zna? Da li on uopšte zna da od iduće nedelje, u stvari od sada, od vikenda, tu će doći stvarno Grci samo i bit će tu za jedan, dva dana. Evo vidite kako se muči sam namještaj, gledala sam ga već namještao jedno kopa, tu ručno ovako
da nastavi ovo za, da što više imaju. To se sad tek priprema, mi smo došli, sezona počela, zatvaraju se granice, niko neće da dođe, niko i ne dolazi, Grci će doći, ne znam šta će taj čovek da uradi. On je ipak uložio, to su nove ležaljke, evo i ovde gde ja sedim, vidite to. Međutim, kao što vidite, nema nigde žive duše, razumete, ali sve to košta. Ljudi ulažu novac, ali evo, pogledajte, tu ima divnih restorana, čovek se polomi tu, Nikos, tražići da dođu ljudi, da jedu, da sednu u restoran pored mora. Nikog nema, svi ti te, eto, hoteli to tamo. To je sve prazno, nigde nikog nema. Evo vi, ne znam. To je tako jedna opšta katastrofa. Da se ja uopšte pitam šta će sa ovom zemlju biti. To je žalost Bože, ne kažem ja. Sve zemlje su u krizi. Posle ovog virusa, nijedna zemlja ne radi, sve to. Ali Grčka nije ovo sve od virusa. Ona godinama pati, godinama. To je o ovoj temi, o drugoj strani Grčke, o jednom opštem siromaštvu i o žalosti Bože za ovakvu jednu zemlju, koja, eto, ima sve, ali kao da nema ništa, ništa. Ovde nema ni vode, nemaju ni kanalizaciju dobru, jer je problem, sve je to kamen na ovom ostrvu. Teško je kopati. Ništa se nema ovde, ništa. Ovo je život. Oni sami kažu, oni ne mogu da zamisle kako će da prežive zimu. Jer oni za zimu su skupljali pare, preko leta su stezili da bi prezimali zimu. Kako da oni jadni prežive zimu, ako sada nemaju turista, da najviše sada trebao bi non stop da radi, da zarađuju grdne pare, da bi mogli da prežive, jer, kažem vam, šest meseci je sezona, šest meseci nemaju ništa. Tako su navikli godinama, tako žive, tako rade, nije to da oni su lenji ili tako, nego jednostavno, oni nemaju pare da ulažu. Sad da ću da vam pokažem ovde u Antija Mariji, jedan objekat koji godinama stoji tako propada, počelo da se gradi, evo sada ću da okrenem. Evo ovde, to je njihova jedna crkva, Ognjene Marije, posvećena ova bela, tu ima neke dve zgrade, ne znam šta je to. E sad pogledajte ovo. Pogledajte ovo, ljudi, pa ovo je neverovatno. To je počelo da se pravi kao hotel ili ne znam šta je trebalo da bude, pre možda 10 i više godina. Taj čovek valjda propao, koliko sam ovde čula, i to je tako, stoji, propada taj beton, to što je malo napravljeno, kao ruglo jedno, ruglo. To, i to nikad neće biti napravljeno, neće nekad biti, ko zna šta će biti s tim, ko zna. Mislim, takve lepote ova zemlja ima. Evo dok mi je došlo da ne može da se sastavi nigde, ni od čega. Katastrofa, ljudi, katastrofa, verujte mi. To je žalostno, žalostno, žalostno za ovako divno more. Eto, to je ono prirodno bogatstvo. Svaka zemlja ima nešto svoje. Mi imamo svoje lepote. Nemamo more, ali u Srbiji imamo ono što imamo, što možemo da ponudimo, jel? Imamo prirodna bogatstva, imamo rudnike, imamo poljoprivreda. Kod nas najbolje trebalo bi da ide, da ne uvozimo proizvode i tako, ali to je druga neka priča za Srbiju. Ovo je za Grčku. Nije lako, vrlo je teško. Sad će biti, vidit ćemo. Mislim, čisto bankrotstvo, iskreno kažem. Eto, to su moje zapažnje i moje mišljenje. Pa čujemo se u nekom sledećem videu, a snimit ću vam jedan interesantan video na drugom kanalu, pogledajte na drugom mom kanalu, o tome šta znači i šta se dešava kada ljudi ne dolaze na odmor, na more. Šta se dešava sa plažama i sa morem? To mi je juče ispričala jedna Grkinja, pa ću ja da ispričam vama. Šta se dešava sa plažama i sa morem kada ljudi ne dolaze?